Turizam je privredna grana koja je najsnažnije osetila posljedice pandemije virusa korona jer je ogroman broj putovanja otkazan. Na pitanje da li ste putovali negde ove godine, većina građana je istakla da nisu putovali, kako zbog svoje sigurnosti, tako i zbog svojih bližnjih. Da li ste putovali negde ove godine? Nisam nigde putovao ove godine. Koji je razlog? Pa zbog toga što su granice zatvorene, a i te za koronu, i onda nisam hteo da radim test iz straha i onda nisam nigde putovao. A da li ste planirali negde? Da, trebao sam u Švajcarsku da idem, međutim, zbog toga što avionom nisam mogao da odem, onda veliki je rizik bio da krenemo autobusom. Zbog ove trenutne situacije u korone, odlučili smo da ostanemo u zemlji. A negde u našoj Srbiji? U Srbiji jesmo u etnoselu na Šavlija, pored Blaca. Bili smo 5 dana, ljudi imaju ogromno imanje, lepo zeleno prostranstvo, deca su uživala i to nam je bio mini odmor, nazovimo tako. Ne, nigde, svo vreme sam bila kod kuće i nigde zbog svoje bezbednosti, a i bezbednosti mojih ukućana. Ja i ne planiram, zato što ne znamo kakvo je stanje, još je neizvesno. Ne bih rizikovala ni svoje zdravlje, ni zdravlje svojih ukućana, kao i sa strane. Da li ste putovali negde ove godine? Ne. Zbog čega? Generalno zbog ovog virusa i zbog obaveza oko škole. Ne, nikde. Zbog same situacije oko koronavirusa. A da li ste planirali da idete nekada? Ne, nigdje nisam planirala ove godine. Ono što nam preostaje je da slušamo preporuke Republičkog kriznog štaba i da sačekamo povoljnije vreme.